E sad može. Priča nam, bata. Šta je ovo? Šta je bata to napravio? Časa. Ovo je isto časa. Ovo je... Dario za kolacima. Ovo je sajnik. Sad vidim da li sam snimila. Ja ne znam da li snimam ili ne snimam. Mene je vidio to. Ne, ne da li nas tu se opet.